Ajde da ga... Gorane? Tako je, možete odlično, kratko. Drago mi je treći dan bojske škole, koliko se kupimo u ovakvom velikom broju. A naša zemlja jeste... A šta je naša zemlja? Koja je naša zemlja? Tako je, naravno. Ako prvi uspijemo da se odbranimo, onda ćemo uspjeti i da savladamo napadač. Dobro. To je što se tiče toga. Sad ćemo moći biti još tako, još. Imamo prostor da obaju ovo ovakvu. Pa u mene, Easy. Idemo, prsa zajedno. Pa prebaci težište.